1. septembar se bliži, a škole u Obrenovcu spremno dočekuju novu školsku godinu. Osnovna škola Jefimije je već spremna da dočeka svoje stare đake kao i đake prvake. Naša škola je umivena, osunčana, provetrena. Većih radova nije bilo osim tekućeg održavanja. Uspeli smo da održimo školsko dvorište u ovakvom redu, bez obzira na česte kiše koje su padale. Radimo prepodne od 1. septembra i pod ovim krovom biće nas oko 1000, što učenika, što zaposlenih. 35 odeljenja ćemo imati kao i do sada. Ono što mnoge roditelje interesuje jeste da li će biti produženog boravka i da li je bilo poskupljenja. Korisne informacije za učenike i roditelje. Užina ostaje po prošlogodišnjoj ceni od 35 dinara, kao i cena ishrane u boravku. Cena ishrane u boravku je 200 dinara. Boravak će početi sa radom u ponedeljak, 5. septembra, za naše učenike od 1. do 4. razreda. Čelnici opštine Obrenovac uverili su se u spremnost škola za novu školsku godinu. Gospodin Čučković i ja smo obišli sve škole. Sve škole su spremne za početak školske godine. Školarcima bi poželjela puno uspeha u radu, da postignu još bolje rezultate i da budu uspešni u svom radu. Za sve učenike 30. avgusta biće održana priredba dobrodošlice, a za njih su pripremljeni i pokloni.